Хочеш хлеба? Не, не могу, не роблю у вас. Саня, ми сам іспові, зараз ми не знаємо. Не, не, не. Іване, хто є? А, чисто да се зна, опет кафе је курац, ја така, Радановичи. Радановичи, Джогани, дели храну са коцка. А шта? Vidi ga, da, da. Da imaš sedu kod... Da, pa zbog toga, ali ja, u faci. Pa šta? Milane!